U čemu je problem? Problem je u tome što mi penzioneri nemamo gde da uđemo, da se zabavljamo, da igramo domine, šah, da popijemo kafu, čaj, jeftino. On je zabranio, ovaj predsednik što je došao, novi, već nekoliko godina mi predsednik ne ulazimo. Predsednik udruženja? Evo, da. To je udruženje penzionera Pirota opštine. I on nam ne daje da igramo ništa. Klubne rade 18.5.2002. Evo. Samo sam propisan zaštitna oprava, maske, rukavice. Pa ima li nekoga sada? Nema nikoga, ne pušta. Pa ste ga pitali? Pa mi smo pitali uopšte, on kaže čekamo fotelje da vam poručimo, kaže u fotelje da sedite. On? Sa nama se on podigrava se. Šta da radimo, evo. Nijedan penzioner ne može da uđe. Sedimo zimi tamo napolje, stojimo, mrznemo se mesto unutra u klub. Da sednemo, da se zabavljamo, popijemo čaj nešto, piće toplo, mi nemamo uopšte gde da uđemo. A gde mu je šalter? Pa evo tu na šalter, on evo. Tu on radi, evo, rad sa strankama, da imamo 12 na šalter. Evo, čak ne pušta nikog unutra. Upisuje drva. Na ljudi stoje tu napolje, mesto unutra da stoje, on napolje, ne sme niko straga njega da... Šta će čovek u 86 godina bude predsednik udruženja penzionera, kad on, mislim da bi trebao kući da sedi. A mi nemamo gde da se zabavljamo, nemamo gde vreme da provodimo. Je li on tu sad? Pa tu je sigurno, vidi su njegovi zamenici, nemam pojma.